argila gruda ostala izdo. Nema šanse. U drugu. Tu gore da se ne vidi. Bok ljudi, dobrodošli na Jumbus, ja sam Bruno i danas prankamo sestru u snijegu i to na sve moguće načine. Ne baš sve, ali većinu. Možda. Novi Jumbus poster buk je vani tako da trk na kioske po vaš primjerak, a mi se bacimo na video. Aj bok. Skužio sam da Seka spava pa sam i odlučio proburiti na neki drugi način. Ok, ekipa ovdje je lavor i sad idemo na trpa snijega u njega. Sva sreća pa ga ima dovoljno. Ok, ja mislim da ovo je više nego dovoljno. Malo je... Dobre, dobre. Ali se to očisti. Go! Cijela gruda ostala na zidu, go! Mašina su. Brutalno. A few moments later. Oj, je se dobila. Zašto snimaš? Pa, vlog si snimao. E, kaže mama da moraš peć naložiti. Pa ga ne možeš ti? Ne, ja moram snimat vlog. Pa možeš snimat koliko stavljaš drugo. Ali to ne bi bilo fora. Dobro. Aj, vidimo se. Okej, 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 okej. Okej, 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 zaključio sam. Sad sam poskužila. Tamo je peć, tamo je još naložen peć. I sad neće moći u kuću, čekaj, to nas ne vidi reakciju. A ženske u kratkim rukavima. Vani i dalje pada snijeg. Ne vidi se baš, ali pada. A? Kaj je? Gdje ti očaj? Nema šanse. Bruno! Bruno je boži! Pa zašto si u kratkim rukavima? Pa mislim se da će na brzak hoditi. Na brzak, a? Da. A ništa, ne ide ti to tako. A Bruno nema očaj. Kaj je su se bože? I kaj ćeš sad? Probi prozor. Nema šanse. Aj čekaj, pričekat ću još malo da vidim koliko hladno može biti vani. Nula! Aj ovdje ja malo igrat plek, znaš, aj vidimo se. Ok, pustit ću još minutu i onda ću isključit. Opet kucam na vrata. Ej! Jako je hladno! Aj upadaj. Kaj tu da? Pa aj, ili tu da nikuda? Jolo. Opa, ninja! Ok, rekao sam Anči da se ode obući, ali ima jedan plot twist. Ovo su njezine šuze za snijeg. I sad ćemo ubaciti malo snježnih radosti unutra. Ok, ovako. Jednu stavimo unutra i malo zaguram da se ne vidi. U drugu. Zaguram da se ne vidi. Malo počisti snijega i to je to. E, idemo. Ja opet snimaš. Pa vlog si snimao, rekao sam ti. Jel ti imaš uopće šuze za snijeg? Da, čekaj. Kaj je malo... Kaj je to tako? Kaj je malo mokro? Mano! Kaj ti je? A, nemoj baca stalo! Daj, bro! Druga nema, druga nema, stavi drugu. Kako se ponadala? Mona, bebu. Pošto je bijela. Možda tu stoji, ali si skamuflirala. Isuse Mona, kaj si napravila s glavom? Fuck! Što se padnem s kamerom? Nemam kuš pobjeći više, Mona spasi me!
Isuse, kako loše gađaš. Isuse, kako loše gađaš. Ako me tu pogodiš u glavu, dam ti 10 kuna, može. Čekaj. Aj više, kaj čekaš? Kak je ovo moguće? Kak je ovo moguće? Ženska ne zna bacit, bok te štap, ono. Točno posred glave. Neka. I mogu dobiti 10 kuna. Dobro doćeš, ali nemam sad kod sebe. Ko prvi kog pogodio glavu pobjedio. Ajde, ja nemam rukavice, zabravio sam. Jo, fuck. Nisi Kelly, ovo. Jo. Dobre. Evo ga, evo ga. I to je više manje to za ovaj video, u komentare mi pišite ako želite još neki video na snijegu, ako ga još bude. Ne zaboravite kupiti svoj Jumbo Sportster Book i to je više manje to. Ajmo, ovdje imate subscribe, ovdje imate zadnji video i ovdje imate video koji vam Jumbo preporučuje. Peace.